Vest fudbaler objavio zbirku poezije. Delo je skoro kao čovek ujeo psa. Mada ova druga je u Kini skroz realna. Nekadašnji fudbalski reprezentativac Jugoslavije, as švajcarskog Bazela, a već godinama unazad pesnik, kolumnista, marksista, levičar i ko zna šta još sve ne, naš je večerašnji gost. Dami i gospodo, Ivan Ergić, evo ga! Ćao Ivane, dobrodošao! Tvoja zbirka poezije, priručnik za čekanje u izdanju Kontrasta, promovisana je pre neki dan u KC Gradu. Priručnik za čekanje, kao uputstvo građanima šta činiti dok ne uđemo u Evropsku uniju, ili preporuke o strpljivosti dok čekamo na prosječnu platu od 500 evra. Šta čekamo, Ivane? Pa dobro, to jeste simbolički naziv i mislim da smo, ono, jesmo se pretvorili u neko čekalačko društvo i kulturu, iako je to Beket napisao još pre 50-60 godina. Zato mi je upravo drago što se dešavaju ove stvari, što ljudi izlaze, pošto se dičimo s tim da smo sa nekom slobodarskom kulturom, hajdučijom, ne znam, protestima, revolucijama, što ima uporište, naravno, tako da mi je drago da se sad ovo dešava i da ljudi izlaze na ulice. Tvoje pesme otvaraju zaista mnoga zanimljiva pitanja. Recimo, zar nije predivna ateistička misao da će se jedno drvo jednoga dana hraniti mojim telom? Je li to zaista privlačna ideja? Pa dobro, da, ajde sad, možemo malo da iskarikiramo, ali to je jako životvorna pesma, zato što smo svi deo ovog neke duhovne i prirodne celine. Ja to doživljavam kao povratak prirodi. Ako odeš dalje u pesmu, vidjet ću da je pesma i ljubavna, tako da... Ja lično sam u fazonu, ako već neko mora da se hrani mojim telom, pa okej, što ti kažeš, bolje drvo nego pleme ljudoždera u Africi. Ali ovo, Ivane, je zaista prva pesma u zbirci, odmah da se drvo hrani telom. Zar nije moglo nešto malo optimističkije za početak? Pa dobro, to je na početku, posle ćeš vidjeti da ima i ležernih, optimističkih pesama, čak i romantičnih, tako da... Hteo sam prvo to u prvom ciklusu, da se rešim toga što je bila moja preokupacija, pa da završimo sa nekim mnogo optimističnim... Ima, naravno, u nastavku ima više optimizma, nailazimo na vedrije motive, poput bivšeg neprijatelja koji je spreman da pije krv kad se nadrogira. Zatim, oca koji je jednom rekao ko može da zakolje tele, može i čoveka. A tu su i oni koji se okupljaju svake subote u tvornici raka pluća i sede na odeljenju ciroze jetre iz obličenih lica. Ivane, kako ti je sad? Kako se osjećaš? Pa ja se držim jako dobro za nekoga koji je već uveliko sportski penzioner. Barem ovako s polja izgledam. Ok, sad kad se zagrebe, ne znam kako to izgleda. Ali držim se dobro, recimo. Dobro, ti si opet odabrao pesmu iz prvog ciklusa. Pa pusti ti mene, pa ja uvek namerno odaberem. Naravno. Nisam drugo ni očekivao. Kako si podelio cikluse? Po kom osnovu? Pa dobro, ima, recimo, prvi je upravo ta socijalna poezija koja je jedna od zastupljenih. Znači, postoji čak i angažovana u političkom smislu, postoji i angažovana u nekom emotivnom smislu, zato što čovjek može ne da afirmiše određene političke vrednosti kroz poeziju, nego takođe i neka osjećanja koje smo svi potisnuli i završava se na kraju sa klasičnom lirskom poezijom. Ivan Ergić, idoli. Moji idoli sede u Maderi. I ogovaraju današnje manekene na travi, pričaju kako im je galantni Čiča sredio posao za ženu i putovanje u Veneciju na račun države. Danas jedu jagnjetinu u mleku na račun kuće i hvale Nikolaja Velimirovića. Moji idoli iz socijalističkih filmova sada snimaju reklame za strane šampone. Jedna partizanka sa svojim mužem pije nemačku kafu. Moji idoli nemaju više bohemsku zdravicu, ali imaju autorska prava. Izašli su iz lektira i ušli u partije. I imaju zagarantovana mesta pomoćnika ministra. Moji idoli imaju tribine u tržnim centrima gde pričaju zaglupljenim klincima šta znači biti uspešan. A što si takav čovek? Pa i moraju idoli od nečega da žive. Eno, vidi Krleta, šta je on mora, šta će? Dobro, da, to je sad jedan primer koji je upravo tog, o čemu ja pišem, tog preletaštva i, ne znam, menjanja adresa i, ne znam, nekog političkog promiskuiteta, recimo. Tako da, to jeste to razočarenje idolima dolazi upravo iz toga. Naravno, mislim, moraju oni nečega da žive. Živ čovek. Pa naravno, mislim, čovek u egzistencijalnom smislu ne smije da se zameri nekome, ali da se zamere ako na taj način vidi stvari, ali kad to postane neki taj politički promiskuitet i ne znam, neki puki oportunizam i preletaštvo, onda je to nešto sasvim drugo. Tako da, a i među tim idolima na koje ciljaš, postoje i ovi i oni kao i ovim opštim idolima, znači postoje različiti. Tako da, s tim da je uvek ističem da treba razlikovati idola i uzora. Idol je proizvod neke pop kulture, a uzor je nešto što je deo nekog humanističkog nasleđa. Znam,
Znam, sigurno znam da ti je više pun kufer pitanja o sportu i o fudbalskoj karijeri i iščuđavanju tipa ju gospode bože fudbalera pismen. I da se više jednom prekine sa tim. Ima i među fudbalerima pismenih. Određeni procenat. I zato ajmo bolje o košarci. Kakav utisak na tebe ostavlja ona predsjednička banana klincu, ona dandara, ono vraćanje malog u pelene, onaj back to the roots? Pa upravo sam tako doživio kako si ti to kao jednu najzgodniju metaforu koja može da nam pokaže vreme u kojem živimo. U opštem smislu i ovde na lokalu, kako to izgleda ovde kod nas. Tako da ja sam često pisao upravo o ulozi sporta kao nečega, kao neke spartanske kulture gde navikava klince da je život brutalan i surov i da postoji samo šačica pobednika i milion luzera. Tako da u tom smislu mislim da je jako, jako jaka simbolička metafora da se klinac navikne šta je sport i u stvari šta je u kakvom okruženju živi. Kao čovek koji se ovom zbirkom zaista iskrenih pesama, pročitat ćete, vidjet ćete, praktično na izvolte predstavlja javnosti. Kako reaguješ na očiglednu laž, na svakodnevnu masnu, brutalnu laž? Čovek legne sam ispred demonstranata, Pink izvesti, trojica ga pretukla. Sergej Trifunović, glumac, snimi reklamu, Pink izvesti, uhvaćen na delu poruku i bludu. Kako tebi to deluje? Znaš šta, možda je to, pošto postoji pesnička kreativna sloboda, možda je to novinarska kreativna sloboda. Pa to je sloboda, medijska sloboda, da. Tako da, ovo sa Sergejom iznenadilo. Ja sam mislio da smo mi fudbaleri, ti koje žene vole. Tako da, pomalo sad zavidim i glumcima. Možda sam bio totalno u pogrešnom miljeu i profesiji. Pogreši čovek. U eri globalnog jačanja populizma i desnice, ti uglavnom deluješ nekako po levoj strani terena, čini mi se barem. Šta je to u čemu si se prepoznao? Šta ti je blisko, recimo, u marksizmu? Da li je možda to što se marksizam jednostavno mora znati? On će te pratiti celog života, jer marksizam prožima sve pore društva. Da li je to? Dobro, razumem ovu karikaturu, zato što je to kod nas u to vreme kada se to dešavalo postalo... Nije danas to taj marksizam. Naravno, mislim, to je bio jedan marksizam koji je bio sklerotičan i koji nema veze sa pravom Marksovom mišlju, tako da dozvoljavam ti da ga karikiraš. Hvala. Ali istovremeno, mislim da je to jedna celovita ideja, da ne kažem ideologija koju ne možemo se rešimo. To je još Sartre rekao da to dogod postoje ovakvi odnosi u društvu, ona će biti uvek aktuelna. Pre nekoliko meseci čuvena Pamela Anderson oduševljeno je podelila na Twitteru tvoj intervju od pre 5-6 godina u kome govoriš o profesionalnom fudbalu, ali i o depresiji, o filozofiji, o tvojoj podeljenosti između sportiste u jednom mehanizmu koji melje i čoveka koji želi nešto više, nešto drugačije od toga. Kako je uopšte došlo do toga? Pa dobro, postoji ta poveznica, pošto je ona sada trenutno u vezi sa jednim mojim kolegom, tako da je to verovatno bilo zanimljivo, imam zajedničkog prijatelja, a istovremeno je neko ko se bavi sa nekim drugim stvarima. Znači, to nije neka Pamela Anderson koju mi znamo iz nekih naših adolescentnih maštarija. Nije više, nažalost, ja bih rekao. Pa dobro, da, prošlo je vreme. Tako da mislim da se bavi sada sa nečim smislenim i mislim da je jako autentična, iskrena u tome. To nije onaj neki površni sentimentalni humanitarizam tip Angeline Jolie, nego stvarno vidim da je spremna i da uči i da radi na sebi i na kraju krajeva dala je sada podršku Julianu Assangeu na kojega smo svi zaboravili. Sad nas je podsjetila ova vest da je, nažalost, uhapšen. Tako da verujem, pogotovo poštujem jako ljude koji su spremni, koji su iz Amerike, koji su spremni na taj način da istupe protiv svoje vlade, a znamo šta radi američka vlada na globalnom nivou. Tako da ima moje poštovanje u svakom slučaju. Kada si pomenuo upravo Assangea, kada smo se dogovarali za ovaj intervju na Viberu, na tvom profilu, ponosno stoji slika Juliana Assangea. Koliko te je iznenadila, koliko te je pogodila ova vest o njegovom hapšenju 7 godina boravka nakon... Pa mislim da, ne sećam se kad me je zadnji put jedna vest toliko rastužila, u svakom slučaju. Mislim da on nije samo čovek, nego on je jedan simbol nečega, simbol otpora upravo ovoga o čemu smo pričali, da jedna sila može jednostavno da premaže svojim bojama čitav svet. I on je upravo izneo, on je raskrinkao tu silu i zbog toga ima moje duboko poštovanje. On je Prometej našeg doba, ali pričajući sa nekim ljudima koji ga malo bolje poznaju, onako sa nekim insajderima, mislim da u čisto ljudskom smislu da je možda čak i bolja varijanta da je on izašao odatle, jer to je, on je bio praktično u samici. Čak i simptomatično to, recimo, Amerikanci su u Guantanamu i svojim zatvorima imali kao metod mučenja tu senzornu deprivaciju, u stvari lišavanje čulnosti. Mislim da je ovo nešto što je stvarno ličilo na to. Tako da možda je čak bolje za njega da je izašao odatle u tom nekom ljudskom smislu. I da zaključimo, pesnik si među fudbalerima, levičar u doba bujanja desnice, a jednom si u reprezentaciji, dok su svi ostali ćutali, jedini pevao himnu Hej Sloveni. Ivane, postoji li bilo šta u čemu jesi kao svi ostali?
Pa ima sigurno stvari u kojima sam jako prizeman, banalan i konvencionalan, ali to je nešto što pokušavam da potisnem, tako da dođe ovaj neki drugi deo ličnosti do izražaja. Hvala ti najlepše. Najtoplija preporuka gledalcima da pročitaju tvoj priručnik za čekanje, a moja pesma o tebi glasila bi ovako. Na uvertiri oproštajne utakmice reprezentacije države koja više ne postoji, u takmičenju iz koga smo već ispali, u redu fudbalera koji slušajući himnu odavno znaju da je to himna neke bivše zemlje i čačkajući noseve, gledajući u stranu, brišući se od kiše i pravići se ludi, upadljivo ćute, ti jedini pevaš himnu. Eno te. Šta je s toba, Mergiću? Da bude još gore, i tu utakmicu smo izgubili. Da bude još gore-gore, iako smo vodili 2-0. Da bude još gore-gore-gore od obale Slonovače. A ti pevaš, Ergiću. Da nesreća nikada ne ide sama, selektor nam je bio Ilija Petković. Statistika je međutim neumoljiva. Poražen u utakmici koja ne znači ništa, u dresu države koja više ne postoji, na posljednjem intoniranju neke bivše himne, dok svi normalno ćute, ti nenormalno pevaš. Nije ni čudo što si otišao u pesnike. Dame i gospodo, Ivan Ergić. Hvala, majstore, i ostane. Hvala za tebe.